Vrijeme je ponovo za nemoguće GTA 5 trke. Tako je, ljudi moji, dobrodošli svi u novi video. Sa nama je niko drugi nego Impadin Konjadin. Kako si? Halo? Evo, odlično, kako si ti? Superiška. Impe, kakve su ovo formulice? Šta je ovo, čovječe? Halo? Ne znam, ja ne vidim. Evo vidim opet formulicu. Dobrodošli, ljudi, lajkujte video. Ljudi, lajkujte video, tako je. Marš majmune, jedan, lajkujte video ako je Impadin majmunadin. Ja, može, ako nije, da ja, šta? Dugo radili, šta nismo? Pa znaš da nismo dugo govorili ljudima da pišu u komentar tipa hashtag Šone ovo ono. Ma nemoj dalje. To rad, znači banovaj ste džaba, znači šuti, alo, alo, ja sam prvi, Impe. Stani, jel ima ovih slučajno onih bombica? Mislim, znaš što nema, nema bombica, nisu mi dozvolili. Hashtag što ne lažljivac, ljudi. Marš majmune, što se ja lažljivac, ti lažljivac koljino jedna. Hashtag Impadin Konjadin. Idemo svi dole u komentarima. Pa bio sam prvi u momentu kad sam rekao, halo. Ljudi, što god napiše Impe Konj, znači dobija srca na komentar lagano. U stvar nećemo konj, nećemo vrijeđanja. Napišite hashtag Impe Međed, jel može? Šta je ovo? Šta je ovo, buras? Buras, halo! Sekunda. E, nek se zabio. Ljudi! Aj, ne mogu da vjerujem. Šta je? Nemoj me ništa pitat, doću tamo od nogom ću te raditi. Moram restartovat Impe, halo! Ljudi, šta je se upravo desilo, molim vas, nek me neko objasni. I slone jedan, slonski, što mi to uraš. Debola Međede, šta me vrijeđaš, konju jedan! Halo! Pa, šta je tebi bilo? Pa, ne znam, pa vidio su šta mi je bilo, šta spraviš budalako, ne znam. A, zabio se ono. A ja bolam, jao. Jo, šta je? Oj, ali buras, ovdje treba imat tajminga. Moraš imat tajminga, ne može ovo da tu sre. Nema pojma, ljudi, ovo je prva trka koju mi nikad nećemo završiti. Čuj prva. Ma gdje, nemoj zazad. Halo. Prva, ovo možda bila jedno hiljad. E, moje brate, ja ljudi moji, mi smo prije znali igrat trke po dva sata, vjerujte. Dole ili gore? Ne znam, ja... Jao, šuti. Jo, evo ga, nadam se. Ooooo, idemo, džiđara! Dobro, šta? Molim! Jao, kako prođe, Šonadin master? Halo, Impe, zakucaj se ti, joj, šta ovo drifta, što bi se reklo? Dobro je. Molim te? Dobro, jesi to preživio, molim te, mreš. Molim! Šta je bilo? Pa kako si ti prešao? Pa znam, jao! Evo, vidim kako znaš. Jao, šut nije kraj. Molim te, ne možem krenit formulce, Impe. Bogat. Taka. Dobar. Joj, ljudi moji, napeta je trka, ljudi moji, a pomalo je i na šesta. Ako ovaj video ne bude imao 10 lajkova, jel tako, Impe, nećemo više nikad snimat gdje ta te 5 trke, ja? Upravo tako, znači 100%, vjerujte, što nas vjerujte. Neću snimat svakako. Nek si pao. Pa neću, pa slušaj. Znaš gdje te vrati, jel konju jedan? Halo, što si glup? Marš glupane, marš konju jedan, jesi vidio šta sam uradio, ja ne mogu da vjerujem, ne mogu polako. Ne, na početak, druže me, vrati. E, ali ovo je prelagano, znači ja ne mogu da vjerujem. Puna diskoteka. Dobro, evo, ne pjevaj Međede jedan da ne bilo što ne treba, ako me razumije. Ne, jesi to pao? Nemoj me, znaš kako mi glupo stop znak opao. Pa dobro, koji ti, jel? Aha, dobro. Dobro, šta je, kako si, dobro, Halo, how do you feel? Šta kažeš? Marš majmune, jedan majmunski... A, Impe, šta je ovo? Što nisi rekao da treba skočiti? Kad ga došao? Halo, što nisi rekao da treba skočiti? Ma, pojedeš me u štulu. Koje šanse sada ja ne udarim u keca? U keca. Kako, keca? U znak stop sam htio da kažem, moj brat. A u znak stop, otkud tebi keca, abu, da li čovjeka ne znaš šta priča? Pa, ču, otkud, nakupio u školu dok sam išao, jao. Ma nema pojma, ma nema. Kad je dobra. Hvala brate, znam. Jao, kako je prešao ovaj znak, stop. Ovo je Šone, pa ona keca. Bože dragi, pa zašto se ovo men dešava, ljudi moji. Mora polako, da su lude Šone. Mora polako ovo s ovim formulcama. Šta kažeš? Lude formulce, mora polako. Lude. Jao, Impe, jel to nisi još došao do checkpointa sljedeći? Ma kako? Ako sad padnem. Šta je reč, buras, kako? Jao, Impe, šta je ovo, Impe? Šta šutiš? Oj, majko, mila... Jesi li pao, molim te? Halo? Nemoj me ništa pitat, molim te. A te, buras, pričaj, nemoj. Na kraju sam pao. Bože dragi, sekunde su bile u pitanju. Na kraju sam, ne veze, paš ćeš i ti. Ajde, brate, ja sam master, ne skiraj se. Paš ćeš i ti, ne skiram se. Jao, pa gdje ću ovdje pas?
Samo što, gdje padam, Buras? Mislim, ne razumijem. Ne razumijem, halo! 1-2, 1-2, da li se čujemo, da li se čujemo? Halo, jao, Impe. Jao, Buras, šta je ovo? Au! Ko je? Au, Impe! Gotovo, ende. Ko je, šta je, ende? Dobar, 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 joj, nemoj sad da padnem, molim te, e. Sekunda je pao, opet da padem. Pardon, vjerovatno, ma pardon ljudi, izvinite. Gdje sam, Buras? Ma tu sam. Baš mi je drago. Uzam nos, kriki, sad ćeš ti vidit. Ajde, ajde, prolaz, prolaz, lagano je ovo. Lagano je, brat, ajde. Bravo. Bravo, i kako se izvuku, kako se izvuku. Svaka čast, svaka čast. Impe, vozi. Tu sam ja failovu. Tu sam ja failovu, ali... A, eto vidiš, nek se ti... Izvuku, molim te! Halo, pazi šta pričaš, Impe! Da ne bi bilo što ne treba, ako me razumiješ! Impe, nećemo, meni se čini krim gore, jel de? Evo ja hoću. Ne, Impe, neću ovo, Buras, ovo dođe do nekog levela i nešto ne može. Sam za lece, Impe. Halo, aaa, pa ljudi napravili, Impe. Pa to treba tako, aj ti prvi. Misli, aj ti u rikverc. Pa dobro, ali makni se, nemoj! Ne mogu, Impe, molim te. Ne buraj me, Šone. Ali Buras, nemoj to rad, znaš da ne mogu ništa u rad. Eto, odlično. Odlično, jesi uspio? Maš, Slone, jel? Ajde, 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 nemoj me vrijeđat konju jedan, to, bravo. Bravo, idemo. Epa ga! Idemo, koga je to? Nemoj ga, Impe, to radit. Nemoj to radit. Jesi uzao checkpoint bare? Nisam. Pa jesi li realan ti šta si uradio? Ja, Impe, samo da znaš, ne idem unazad kad bi, znaš ti ne znam šta bilo. Ma kak, a Impe, točak se zaglavio. Impe, molim te, a što si ovo imao potrebi da radiš? Evo, izvuče ja, nadam se. Molim te. Evo ja ću izgleda. Ne, na pojma ba. Halo, joj, šta bi? To, Šone, mi smo jedan u drugom. Tu smo, šut. Jo! A, nek si drago mi je. Znaš gdje te vrati? Znaš gdje te vrati? Pa znam, hehehe. Znači prije onih antena. Aj jes mi drago, Šone, gdje si zaletio? Jel moguće? Ljudi, jeste vidjeli ovo, molim vas, šta je vi kvali? A čemu ovo, čemu ovo? Ja sam očekivao druge neke normalne GTA 5-ke. Znači ti smo ih nevjerio, totalno. Jesi izvukao, Šone, jesi, gdje si poletio? Od čega sam se izvukao? Pa izvukao se... Kako sam se ja izvukao i ti si. Ma kako to, druže, ti skrivo onda, ti skrivo, ti mene da nisi udario onda, ja ne bi onoliko dao gasa. Eto sad ti. Nemoj ti mene da kriviš. Jo, dobro. Eto sad ja kriviš. Gdje si sad? Jel? Evo me kod stopa. Kakvog sad stoji, jel se to treba u rikvers nešto vraća, mi imamo ove strelce u nazad. Pa skroz nazad treba, evo me nazad. Johohohoj, ljudi! Šta, jesi to opet pao? O, Impe, ja mislim da ne treba skroz nazad, ali ajde, de. Ma ne treba, bola, bola, pa vidi ovu. Oj, pa vidim, jaaa. Šta je? Pa što mi ne reče da ima gore negdje da se ide? Pa ispred mene si ti, nemoj me pravi budalom, joj Impe, ja ovo ne ispreći nikad. Odmah da ti kažem. Ja imam osjećaj da ovdje treba polako. Ovo jako priđim. Ovo jako priđim ispravi. Ja imam osjećaj da ovdje treba polako, Šone. Sluši, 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 šut, joj Impe, šta sad? Aha. Aj, polako, malo sutra, polako. Šuti, dobro. Treba maksimalno brzo. A ovdje jel, znači treba što spori ići. Odlično. Molim te Bože. Samo ovo da priđem iz prve i bit će superiška. A tako, to je to. Impe, gdje mi sad reći kako treba, šta treba? Šta kako šta? Au, treba baš dat gasa, jel de? Jel de da treba? Pa vidim ja, sreća pa sam prišao, znači halo da sam usporio i da sam pao. Pa sam iskreno skonti zbog. Pa si trebao skontat od ranije da trebaš gasa. Ma šuti bala ti da nis pričao, ja jam skonto konj jedan glupi, nemoj. Halo, ma i ti iz pametak u tri budale, marš, marš. Pojmo ne, ne našao vrijeđat, ja mu gonim pametan. Šuti, evo ga, to je to. E, slušaj me, sam da završi, pa makar završio i drugi, znači sve jedno mi je. Ajde, ajde. Ja vidi što sam sad izvlači. Ajde, šuti, malo pa trka je napeta, pomalo i našista, malo i nasirna, molim šta? Jao, ljudi moji trke. Koliko ima? Još 7 checkpointa. Pa kako kome, meni 9. Meni 9, ali bože moj. Ovo je ludila. Šta on, kako je ludilo? Ovo je wallride, Šone. I wallride ima. Ovo je wallride. O, i to ludi. Šta je, svi spio? Šuti. Ovdje ako padem, gotov sam. Ajde, ako Bog da. A, ideal, ideal Impe. Jao, šta je ovo? Neee! Šta je, Buras, prešao si? Ja ne mogu da vjerujem, nisam dovoljno na kraju skočio. Šta nisi? Ma prešao si, vidim da si prešao. Na kraju nisam dovoljno skočio. Ma vidim ja da si prešao, Impe.
Ma nisam, ko je? Ma vidim ja, ko spektituje sad, ti ili ja, jel? Joo, eto DNF. Jesi vidio gdje sam pao? Gdje sam pao? Pretpo finiša, mislim nije baš pretpo finiša. Taman tam na izlazu Fullrida. Stani bola. Malim. Impe, jesi ti završio trku, nis? Ma nisam go... Pa ko nas spektituje, neko je ušao da spektituje, ja sam mislio... Šta ja znam ko nas spektituje? Joj buraz, ja sam konto ti završio, rekao DNF je krenuo ovu onu, ali nažalost nije. Zato si ti kao... Bože dragi, šta je ovo ljudi, moji braćo, moja jace prazbija, dokle došlo? Joj, joj, Miki moj, evo me na kraju. Ozbiljno, pa ja ti isprežao u ured, jel de? Ma nema ljudi, ma nema ljudi, bolam, pa to treba imat sreći, ma gotovo, ništa ne govori. Ništa ne govori. Evo, vidit ćeš kad budeš spektitovu, znači, gdje ja filim, znači, ne možeš vjerovat. Ne možeš da vjeruješ, šoki, šta se meni dešava, ali nema vezi. E, ali neću dugo spektitat. Znam. 30 sekundi. Znam, buras. Dovoljno, vjerujem da je dovoljno. Jo, jes mi drago. Bože, dragi, šta ja radim, ljudi, ne mogu ovo prići. Daj, završi. Kako ne znaš, igrač, kako ne znaš. Ajde, završi, bolan, završi. Ovo, ako završimo, znači, svaka nam čas. Šta je sad? Au, majko moja, pa vidjet ćeš. Jel opasno nešto, jel zeznuto? Ma jo. Mislim, relativno brzo smo ovo prešli, razumiješ? Mislim, kako ko ti isprešao? Relativno brzo, dobro smo, ti kažeš nećemo nikad preći. Ja sam prešao. Impe, meni ovaj nos od ovog majmuna, od ove formulice, razumiješ? Nos? Slušaj me ovamo, znači zakači za Wallride i ja padnem, jel moguće to? Halo, imaš bolju formulu, 100%. Eno, meduza, šo ne? Koga? Direktno! Šta direktno, bo? Jeo, vidi me s čim ide! Joj, sad ću ti sad smetat. Nemoj, molim te, buras, neće, a ja ovako ne mogu prići, jel to s avionom ideš? Dođi, dođi. Halo! Dođi, molim. Šta radiš? Ništa, šta ti? Čut, bli... Upadaš. Ljudi, ovo je nemoguće, još jedan pokušaj, to je to, ja u T4 radim, znači radi ovih trke ću sve porazbijati, da, znate što je, e, halo, znaš što je meni najgori, što znam da je prelagano da se pređe, ali ja failujem, znaš ono kad te ne idi, jel znaš, maš majmune jedan, majmunski, sve ti znaš, ništa ne znaš. Koga si udario? Nisam, jel. Jesse, ja te vidio nisam, ljudi. Lažiš. Kim ti pričaš? Halo? Ha, ti stamo. Dođi. Ma ne mora, evo pašća, ja sam. Jesu pa. Dobro je, šuti. Dođi. Nisam još, molim te Bože, da ne padnem. Znači, mogu ovo prijeći nekako. Jao. Dobro. Halo. S čim to letiš? Halo. Letjam sa. To je ovo, Impe, što ne reče da ima neki mostić. E, to sam ja uspio, znači najlaganije prijeći. Pa meni je malo falo iz prvi. Aha, jo, i, znači nisi, neće ni iz druge. Nisi ni iz druge. A, da vidimo da li će istreći, znači pitanje je sad. Hoću istreći, bravo. Bravo, Impe, gdje si? Koji je checkpoint, Rocky? Ja sam 30. Ja mislim da si već ko finša negdje. Šta je ovo, Impe, bola? A što se zabiš, one, ja čovjek? Kakve su rešetkice? A što ti mene, halo? Moraš između rešetki, ja? Pa što ti mene malo ne upozori, šta treba brati, jao ljudi. Čovjeka, pa uđi prvi prsa. Jao ljudi, ma neću, eto kako sprešu. A logično to, ja. I šta sad, evo me, ovamo, aha, dobro, ovako i treba, super, ja. Sad se penješ. Jao, ko će se popij, moj brat. Jao, Impe, šta je ovo? Pa Rocky, on neće nešto da špeni. Oće, dobro je. Jao, vid krivina, vid svega. Halo! Oj, gdje su ti čovječa, na koje si ti visi? A šta ti radnješ, samo mi reci? A, ništa, šta ti, ha? Ja mislim da ti pokušavaš da mene iznerviraš još više i da ja padnem. I ja pokušavam da te udarim neka. Pa to je to, hvala ti. Hvala ti. Ne bi ja trebao. Aj, ko će sad si izdoveš? Jao, ko će sad gore popet, Impe, pao sam. Ne! Oooo, imaš još one vremena da pobjedi, mislim, da ne dobiješ DNF. Eto, dao sam ti vremena pa da vidim da li se smota. Da vidimo da li si smotan što nadre. Jo, bože dragi, ja mislio treba se penjat na onaj crni zid. Imaš ti dobro vremena. Jel ovo vorec za koji si ti govorio da nećemo prijeći? Eto. Ma jama, zezlo se ti, jel? Aha. Da vidimo da li još on je toliko smotan da ne pređe. Da vidimo. Da li ima vremena? Ima vremena, ali da li će prijeći? Šuti, molim te, evo ga, šanca, 16, 15. Tišina. 14. 13. Čekaj, halo! 10. Dele. Nema dovoljno, jel ovdje dom checkpoint? Nije ovdje dom checkpoint. Pa kako? Bola. Halo? 4, 3, 2, ma nije ovo finish bola. 1. Pa da sam barem do finisha došao. Ljudi moji, braćo moji, jel vi vidite šta je se desilo?
Ne, vezi, dobio sam barem preko 9000. Uglavnom, to je to što se tiče ovog videa, braćo moja, vi ukoliko želite još GTA 5 trka, lajkujte video, posjetite Impetov kanal i to je to. Aj zdravo, povijek.